Kakva je trenutna situacija na Garaškom jezeru i kako ovo vreme i ovaj period utiče na ribe, odnosno životinski svet u jezeru? Pa situacija na jezeru je, kao što znate, fali vode prilično, fali negde oko 6 metara po visini vodenog stuba, što može biti zabrinjavajuće u narednom periodu ako, ne daj Bože, omane zima, proleće, ako ne bude bilo kiše, snega, možemo biti u problemu tamo od sledeće jeseni. Međutim, nadajmo se da će to sve biti u redu, jer u principu ljudi koji se bave time dugi niz godina znaju da relativno kratak, ali ozbiljan kišni period to može da napuni, znači bez problema, tako da može da nam reši situaciju. Poznato je ono da od aprila do juna su kod nas tradicionalno najkišovitiji period u godini i to bi trebalo da se nadamo da ove godine neće da podbaci. A što se tiče životinskog sveta u jezeru, trenutno je zima, temperatura vode je negde oko 4,5 stepena i ribe su faktički u stanju hibernacije, znači nalaze se u nekim određenim slojima vode gde im odgovara, gde im je konstantna temperatura, malo se kreću, malo se hrane, evo mi znamo što idemo, pecamo, dobija se poneka sitna bodorka kao upaljač, dobija se sitna deverika pred mrak, par komada, u principu ništa vredno pažnje, tako da smo se mi najzagriženiji preusmerili, idemo Kolubara, Morava, Ibar, pokušao sad se juri Skobalj, Mrena, to tamo radi, sezona je toga, tako da ono može lepo da se prođe. Malo se mrznemo, ali u principu zanimljivo je. Recite mi, šta planirate u ovoj 2018. godini? Pa u 2018. planiramo po svaku cenu da uspostavimo taj odnos sa korisnikom, da postavimo im i neke svoje uslove i to da pokušamo, znači i onda prioritetni nam je znači da održimo članstvo, znači da pokušamo ljudima da objasnimo da nije sve samo u poribljavanju voda, nego da ima nešto i da malo čuvamo i da vodimo računa. Nema ono u lovostaju, uvatim šarana, pa kažem nisam ga uvatio nikad ove godine, pa sad mogu da ga odnesem i to, ali to je šteta koja je trajno nepopravljiva. Odneti jedinku koja se sprema da se mresti, da ostavi potomstvo, znači koje mi treba da pecamo za narednih 4-5 godina, to je za mene veliki prekršaj. Zatim planiramo i dalje, radit ćemo ta takmičenja, gledat ćemo da omasovimo omladinsku sekciju, imamo problem zadnjih godina da nam deca vrlo slabo su zainteresovana za ribolov. Znači vidim roditelji dovode decu, ali deca uopšte nisu više u tom, da kažem, fazonu. Više vole kompjutere, tamo vamo čak i lopta pala u drugi plan, a kamoli pece. Tako da probat ćemo nekako da animiramo decu, da čak ako treba dovešćemo i neke ljude koji su reprezentativci određenim sportovima, imamo mi ovde naših dobrih šaranđija koji mogu o tom segmentu ribolova, imamo dobrih federaša, plovkaroše, nažalost Mirko nam je otišao, ali ima tu ljudi koji su se bavili time, znači možemo pozvati nekog od ovih reprezentativnih faca, recimo Goran Radović Gica nam je u planu da ga pozovemo da predstavi svoj asortiman hrana i toga i da malo decu edukuje, jer on je jedan vrlo interesantan lik i čovjek koji možda i najviše zna o ribolovu na ovim prostorima. I tako, eto, znači, ono, trudit ćemo se, borit ćemo se, pa šta bude. Kada kažete unapređenje ribolova, šta pod tim mislite? Pa prvenstveno mislimo na podizanje nivoa svesti. Znači, prošla su ta vremena kad su jezera masovno poribljavana, kad smo imali po 800 članova, kad su svi mogli da pune zamrzivače. U principu, mi smo imali u jednom trenutku situaciju da bukvalno svako ko je slavio Svetog Nikolu Aranđelovcu je mogao da kupi dozvolu po popularnoj ceni, koja je tad bila, recimo, reda veličine, kao sad da je šaran je 500 dinara, 5 kila šarana, kao da je sad dozvola 2.500, znači mogo si da pecaš svaki dan, da nosiš šta hoćeš, koliko hoćeš, to više ne može, jer više i ta poribljavanja neće biti ni približno takva kao što su bila, znači krajnje vreme stavimo prst na čelo i da počnemo nešto da vodimo računa o tome da treba nešto da nam ostane za sutra, ne samo danas.